Maja Marinković i Filip Car već danima se ne smiruju, a zadrugari su imali prilike da prisustvuju njihovim jezivim svađama. Osim gnusnih uvreda koje upute jedno drugom, ne libe se ni fizički da se obračunaju. Obezbeđenje ih svakodnevno razdvaja i sprečava da povrede jedno drugo. Noćas je došlo do još jedne žestoke svađe među njima, a Maja ga je ispolivala vodom i gađala ga pepeljarom. Gde su tvoje stvari? Jel ti ne znaš koje stvari? Ponavljala je Maja, pa ga je potom polila vodom i gađala puno pikslom. Jebem ti mamu u usta više, vikao je potom car.